Mislim da nekim stvarima danas startupi možda mogu lakše da dođu do novca, mogu lakše da dođu do finansija, opet imaš druge probleme, hiring je sada teži, to je zapošljavanje u odnosu 5-6 godina. Poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u novu epizodu Netokracijinog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Mudrinić, moj današnji gost je Željko Bošnjak, digitalac, marketer, nesuđeni psiholog, kako piše na njegovom blogu, osnivač startupa ByteBell, marketinške agencije Elect Digital, predavač na Molin Akademiji i generalno neko sa kim rado razgovaram o biznisu, o korisničkom iskustvu, s kim komentarišem aktualne teme. Željko, dobrodošao. Hvala ti na pozivu i meni je zadovoljstvo što sam deo današnjeg podcasta. Evo da sednem konačno i da pričam u podcast, da se ne dopisujemo samo preko WhatsAppa ili, da, ili preko da. Twittera. Dobrodošao, ovo, još jedan Office Talks podcast. Za sve slušalce i gledalce, mali posetnik, Office Talks možete pratiti putem audio kanala, linkovi su dole u opisu, također preplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobijali obaveštenje o novim epizodama, svaku četvrtka u 10 ujutru. E sad, Željko, moja želja je negde bila da našu publiku, naše slušalce bliže zapravo upoznam sa tvojim likom i delom, da razgovaramo negde o različitim projektima na kojima si radio, na kojima i dalje radiš, a zaista ih ima dosta i proći ćemo negde danas ovaj, kroz sve njih. No moram te negde odmah pitati na samom početku razgovora, otkud Željko u digitalnoj industriji, koji je bio tvoj prvi posao, šta si mislio da ćeš biti kada si bio klinac, čime si želao da se baviš? Pa znaš kako, standardno ono kad si mali, kad si klinac, razmišljaš o nekim onim lepim zanimanjima, prvo sam teo da budem mađioničar, uvijek mi je bilo zanimljivo da to kao nešto radim, zabavljam ljudi i tako dalje, ali onda sam uvijek shvatio da možda to i nije toliko realno, pa sam onda teo da budem još nerealnije zanimanje, to je naravno astronauti kao zvezde, tad je bila ta serija Robotech, poznati crtani film, negde ljudi koji su stariji od prilike mojih godina znaju o čemu pričam. Naravno, pošto i to u tom trenutku nije bilo toliko realno, generalno volao sam da pišem dosta, ali to pisanje je nekako došlo tek srednja škola, fakultet i vrlo, vrlo spontano. Jako nisam nešto mnogo volao da čitam i generalno da se bavim knjigama, osim onoga što si mogu u osnovnoj i srednjoj, volao sam nekako da pišem i tako sam krenuo potpuno slučajno. Naravno, to pisanje se vezalo za dve moje, verovatno danas i najveće pasije, to su filmovi i serije s jedne strane, s druge strane hrana. Moram reći da je danas hrana malo ipak dominantnija u odnosu na filmove i na serije, ali tako sam krenuo i to je bilo vrlo neki onako honorarni posao. Meni nije oduzimao previše mnogo vremena, a negde sam mogao sebe da iskažem možda kroz neku pisanu reč. I onda neka treća, četvrta godina fakulteta sa mojim današnjim partnerom Srđanom, on me u jednom trenutku pitao, ajde da kao da radimo neke sajtove, neke aplikacije, ja naravno u tom trenutku nisam znao šta je to, nisam imao pojma, mislim sem onoga što znaš za sajt iz ugla korisnika, a tad je to vrlo bilo sve na nekom niskom nivou, imao si par sajtova, blejali smo na kastarici, na forumima i tako dalje. I onda smo krenuli i tadašnji digitalar, da kažem te 2008-2009. je bio više produkcija u smislu javi se neko od klijenata, treba mi aplikacija, treba mi sajt, tad su bile popularne te touchscreen aplikacije, tablet aplikacije, dalje tablet, to je iPad bio neverovatno popularna stvar. One devojke koje su išle kroz grad i nosile one tablete, hostesi i tako dalje, i onda smo krenuli da radimo to i za mene to bilo super, imao sam neku veštinu sa fakulteta u smislu project managementa da možeš da organizuješ ljude. Po prirodi sam ekstrovertan i onda si mogao, čak i da ne znaš, nekako si to mogao da sakriješ u početku, a da projekat se na kraju završi i da sve bude okej. Okay. Tako da to su bili neki početci, uglavnom te, ajde da kažemo, 2008-2009. klasična produkcija, proizvodnja različitih aplikacija i sajtova. Da. Govoriš zapravo o firmi Elect Digital, yes, koja je, da kažem, firma, yes, koju si, yes, snimač, digital marketing agencija. Yes. Ispričao si, dao si možda negde malo uvid u to kako je tržište izgledalo tad, naravno danas u 2022. godini situacija je totalno drugačija. Totalno drugačija. Yes. Za jedno 360 stepeni pa više puta se rekao bih da sam više puta učestvao u tom obrtanju igrice, ali dobro, super, tako i treba da bude. Jedna od redkih industrija gde na svakih par godina imaš onako hard reset. Jest.
Jest, jest. A kako ste, možda si spomenuo malo, ali možda ajde i da popričamo i o tim stvarima, kako ste dolazili do prvih klijenata u to vrijeme kada je situacija izgledala potpuno drugačije nego što više izgleda danas? Nekako čini mi se da iz ovog ugla je danas daleko lakše doći do prvih klijenata, daleko lakše započeti svoj, da kažem, ovaj agencijski biznis nego što je bilo da kažem tih nekih ovako, pa znaš kako, moja neka 2008-ih i narednih godina. Jeste. Vidi, moja neka teorija, stvarno ne znam koliko je tačna, jeste da danas možda glupo, možda će nekom glupo zvučati ovo i možda neće smatrati da sam u pravu, ali moje neko lično mišljenje da danas možda lakše zaraditi novac nego što je to bilo pre, recimo, nekih 15, 20, 30 godina. Kad kažem zaraditi novac u smislu uzimanja nekih novih projekata i novih stvari, sigurno da je konkurencija danas veća, ali mislim da se i tržište dosta raširilo u tom nekom pogledu kako je to ranije. Ima čak i ono da mlađi ljudi sada ranije zarađuju nego što je bilo. Apsolutno, mislim, ja imam dvoje male deci, ne bi me stvarno iznenadilo da moj Aleks i Lenko u jednom trenutku sa 13, 14, 15 godina budu imali prvi džeparac. Ja sam svoje prve noce zaradio sa, ne znam, 21, 22 godina, ako ne računam preko leta, branje malina i tih nekih stvari. Ja vidim da i ljudi to računaju, ali kažem, ako to ne računam, stvarno prve formalne pare sam zaradio sa ono 21, 22 godine. Danas klinci to rade dosta ranije i nisu oni možda ništa sposobni ili manje sposobni od nas, nego jednostavno su prilike takve da stvarno sada možeš da zaradiš lakše ovaj novac, posebno ako si, recimo, danas to svi vidimo, kreator nekog sadržaja koji je i ole zanimljiv. Ali danas mislim da ono što mislim da je po meni najbitnija stvar danas jeste da se tržište se raširilo, totalno drugačije izgleda u odnosu na da kažem ono period kad smo mi krenuli. Mi smo tog prvog klijenta, budem potpuno otvoren i iskren, dobili na preporuku i bila je bukvalno stvar da, klinci, ovaj posao za vas, došli ste na preporuku i ono, ako zajebete, gotovo. Mislim da je to je bilo vrlo... I onda ti je motivacija malo... Jeste, vrlo je, znači, ono, naš, dobili smo ulaz, imali smo ulaz na vrata, znači neću sad ovde da pričam neke stvari koje nisu tačne, nego ti kažem ono najiskrenije, jednostavno dobili smo preporuku, dobili smo, otvorio nam je neko vrata, ali s druge strane nam nije otvorio vrat i rekao, to je to, nego evo, radite i pokažete šta znate i posle toga peglite sami. I tako je bilo. Mi smo imali taj neki prvi projekat, to je neku prvu aplikaciju koju smo radili. Bilo je teško, bilo je, taj prvi sastanak mi je bio kao na nekom teniskom meču, znaš, ja ništa nisam kapirao šta mi se priča. Tad sam prvi put skapirao da moraš dobiješ pisani brief nakon sastanka, ako ga ne dobiješ, ono, kao, nećeš znati šta treba da... Sastanak se nije ni održao. Tako je, sastanak se nije ni održao. I tako smo krenuli da radimo. Prvog nekog većeg klijenta smo dobili tako što smo dali nižu cenu u odnosu na konkurenciju, i to je nešto što kad si mala firma jednostavno nemaš mnogo načina, posebno te 2008. 2009. da ti kažeš nekom, radi sa mnom, osim onoga, ja jesam mlad, ja ću stvarno mnogo više da se potrudim, ali evo i imam i nižu cenu. I tad smo krenuli da radimo sa prvim većim klijentom, i onda negde nakon toga, kada posebno u početku dobiješ neke bolje klijente, drugim ljudima možeš da kažeš, mi smo već radili, iako to zvuči kao da smo radili 30 godina, zapravo smo radili godinu ili dve, ali kažeš, radio si sa nekim dobrim klijentom, ljudi su već u varijanti, ok, ima taj neko poverenje, i onda ti daju projekte. Ali je bilo dosta fizičke prodaje, kako bih ja to rekao, znači nije se tad ne puštao neke oglase i kao čekao da ti lidovi dolaze, nego jednostavno je vrlo bitno kakve kontakte imaš, kakve veze imaš, kako pričaš, kako odradiš tu prodaju uživo. Sastanci, tvoje umeće da prodaš ideju. Tako je. To je tad bilo bukvalno ono, ja mislim, must. Naravno, ti posao odradiš taj digitalni proizvod i sve nekako bude online, ali sve što je prethodilo tome je bilo ono, bukvalno, svi ljudi koji su tad radili znaju, o te 2007. 8. 9. ipak si morao da imaš taj neki ono veštinu i pregovaranja i znanje i da faktički prodaš i svoju firmu i ono što radiš. Da. Dva pitanja, ajde možda negde krenem sa prvim, ako možeš sa nama da podeliš koje su neki projekti koje ste tokom godina radili, na koje se, da kažem, sam negde lično ponosan, a drugo, da li misliš da, a i dotakli smo se malo toga da, ok, klinici sada ranije kreću da zarađuju novac, ali mi se čini da od korone dosta stvari negde isključivo se radi online. Malo smo možda i zaborili na sastanke uživo, na onako dobar sastanak u kafani gde se ovaj ono sa čašicu nečeg, da kažem, ovaj malo žešćeg, zapravo zatvori deal. Da li misliš da je to možda još jedna od onih tehnika ili jedan od onih zanata koji umire u ovom nekom ono digital exclusive dobu?
Odlično pitanje, ja ću ti reći jedan odličan odgovor koji sam čuo od jednog momka koji je jako pametan i koji mi je rekao kao, znaš, dok smo radili u kancelarijama, imalo je to neke svoje loše strane, ali jedna dobra stvar je bila kada neko organizuje sastanak, on razmišlja o fizičkom prostoru i koliko tu ljudi može da stane i vrlo bira ko će da dođe. Iako ne razmišlja o tome, mora da razmišlja jer kancelarija može da primi recimo 4 ljudi. Što ja negde smatram da ti sastanci treba da bude što manji broj ljudi da bi bili produktivniji i bolji. Kada radiš online pozive, mislim da su ljudi dosta navikli da im budu laganiji prsti, da okinu ka 15-20 ljudi, ne razmišljajući da li ti, onda drugi ljudi, naravno uvijek ti je bolje možda da dođeš na poziv, nego da stvarno nešto zapravo možda i radiš taj dan. I onda imaš te ljude neki koji sede na tim kolovima i koji u principu i ne treba tu da, tu da sede. I mislim da naš, ja ti sad dajem samo jedan konkretan primjer, možda to neke lošije strane rada od kuće. Svakako ja, sad svi podržavite neki hibridni model, ja se generalno slažem sa tim i mislim da generalno čovjek ako ima izbor, a mnogi ljudi nemaju taj izbor da li će raditi od kuće. Nažalost i dalje, da. Tako je. Mislim da treba čovjek da kombinuje, prečesto ne menja sredinu. Ima Nebojša Radović baš koji radi, baš smo pričali o tome, on je napisao jedan tekst gde kaže da prečesto menjanje sredine, ne možeš sebe da uhvatiš da imaš neku, jer rutina nekad stvarno nije loša i neka navika, tako da on tu treba balansirati, ali definitivno mislim da ono to malo u kancelari, malo u kući i da ljudi stvarno se vrate tom nekom fizičkom prisustvu, mislim da je dobra stvar. A što se tiče nekih projekata, znaš kako, ja radili smo ih dosta i ne mogu sad da izdvojim, mogu da izdvojim neke projekte. Ono što je meni bilo najvažnije za vreme agencijskog posla je što smo mi stvarno radili sa jako velikim brojem klijenata, ne znam, od KFC-a, Marba, Chipsi-a, ne znam, Sport Vision-a, stvarno dosta klijenata i globalnih i lokalnih i svašta smo nešto radili. I ono što negde smo mi na kraju, ajde da kažem, skapirali jeste da u principu najvažnije kod agencije jeste taj neki, da kažem, odnos sa klijentom, ali da s druge strane i agencija treba da ima neke svoje proizvode i usluge. Neko bi rekao to kako je kažu Amerikanci, ne znam kako to na srpskom da kažem, taj neki vendor lock, to je koliko je taj odnos jak između agencije i klijenta. Nažalost, klijenti vrlo lako mogu da promene agenciju, to se dešava svakog dana, iz opravdanih ili neopravdanih razloga, to je... Kako kažu u Mad Menu, klijenta gubiš onog trenutka kada ga potpišeš, da. Tako je, da, mislim, znaš, retki su ti brakovi, tipa, ne znam, Leo Barnett, Philip Morris koji traje, 20-30 godina, jer je Leo Barnett napravio jednu sjajnu kampanju i, naravno, napravio ih i više, ali ta jedna je bila, stvarno jako dobra i, znaš, uglavnom ti odnosi traju mnogo, mnogo kraće i negde agencija, mi kad smo bili, uvek smo razmišljali, to jest, nismo u početku razmišljali, moram da priznam, jer smo previše fokusirani, naravno, na klijente, da, paralelno s tim treba da razviš i neki svoj proizvod i uslugu. Jer ja uvek pričam i to sam još pričao s par ljudi na ovom tržištu, dobra stvar kod agencije je što si ti uvek na izvorištu problema i jedina i osnovna stvar koju agencija radi većinom jeste da rešava neke probleme za klijenta i onda faktički što ti ako znaš te probleme ne bi možda napravio neko rešenje koje je software ili bilo šta drugo koje posle možeš da komercijalizuješ nadalje. Dobro, stvar je negde kao i iz tog nekog ličnog aspekta. Znači, svakako prođe kroz agencijsku školu, to je jedna velika škola. Yes. Znači, kasnije yes. za dalje u karijeri, yes. to ti postaje nekakva svojevrsna odskočna daska. Kad smo već negde kod te odskočne daske, volio bih malo da popričam i o tvom vremenu koji si provio u kompaniji Philip Morris International. Tamo si razvio digitalne servise, digitalne proizvode, radio si na jednom, da kažem, kompletnom i sveobuhvatnom digitalnom korisničkom iskustvu, što se uglavnom ne vezuje za jednu takvu kompaniju, ali evo sad već, da kažem, 5 do 7 godina kasnije, znamo i koji su proizvodi koje kompanija lansirala, znamo i da im je korisničko, da kažem, iskustvo neprikosnoveno, da zaista taj customer care koji se vodi za njihove klijente je fantastičan i da je dosta, da kažem, nekih pozadinskih procesa na kojima su mnogi istaknuti ljudi iz neke naše digitalne zajednice radili. Pa evo malo da kao negde sam otvorio i tu temu, pa da te odmah priupitam otkud ti, da kažem, u duvanskoj industriji, koji su neki na projektima na kojima si, da kažem, radio i eto, da nam nekde opišeš možda tvoje vreme provedeno. Pa, znaš kako, ja kad sam krenuo da radim te 2008. jedan od zapravo prvi projekat je bio upravo za Philip Morris. Smo radili neku aplikaciju za jedan od njihovih brendova i eto, posle nekih
7-8 godina, ja nisam aplicirao u tom trenutku ni na kakve poslove i generalno retko sam u karijeri ja aktivno tražio posao i najaktivniji sam bio kad sam završio faks, tada sam jurio kao posao pas. Posao je nalazio tebe, da. Pa ne, znaš kako, 2008 sam bukvalno, mislim da nema gde se nisam prijavljivo jer je krenula ekonomska kriza i apsolutno mi je bilo sve jedno gde ću da krenem da radim, samo da krenem da... Da radim, iako smo imali taj privatni biznis, to je bila sitna stvar, imali smo te neke projekte, trebao mi je posao koji, gde bi ja mogu da se odvojim od svojih i da imam neki ono steady, to je stabilan prihod. I Filip Moris je meni, mogu tako kažem, slobodno prišao i ponudio mi posao, za mene vrlo iznenađujuće, ja generalno lično sam radio u tradicionalnim industrijama i mislim da su tradicionalne industrije same po sebi izazovne kada treba da se nešto menja. Tako da definitivno to je bilo za mene zanimljivo, ali sam ja na tom prvom intervju pitao šta ću vam ja, mislim generalno znao sam određene proizvode koje Philip Morris ima i nekako mi nije išlo da digital ide uz celu tu koncepciju, ali kao i svaka kompanija tradicionalna tog tipa, oni su počeli tu transformaciju od samog nekog produkt portfolija preko zapravo i nekih, ajde da kažemo, sistema, svega ostalog. I meni je bilo zanimljivo da ja totalno iz neke druge dimenzije pređem u korporaciju gde nisam baš bio siguran da je to za mene u tom trenutku, ali uz pričanje sa ljudima i uvijek mi je značilo da podelim svoje neko mišljenje s drugim ljudima koji su pametni od mene pa da me oni posavjetuju, sam na kraju odlučio da pređem i stvarno je bilo teško u početku, moram da priznam. Znaš, jako je teško, to je period i danas se neke kompanije nalaze u tome da jedan čovek dolazi koji radi sve vezano za digital u kompaniji koja može u tom trenutku, neću da kažem ne razume, ali za to je još dosta nepoznanica vezano za, a ti si jedan na dosta ljudi. To je kada board donese odluku da se treba biti digital first, yes, ali yes, treba neko vreme, yes, da se prosto kadar upozna sa novo nastalim promenama. Yes. I mnogo je teško, znaš, zato što ti stavi na stranu, imaš neko znanje, imaš neko iskustvo, ali s druge strane moraš da imaš to što se u korporacijama zove soft skills, a ja bih jednostavno nazvao ono da znaš kako da se ponašaš u različitim situacijama i kako da reaguješ. Ja sam po prirodi dosta srčan, dosta otvoren, dosta direktan. I to nekad stvarno, a uopšte neću to da vezujem za korporativnu kulturu, nego kulturu većih sistema i većih organizacija nije uvek dobro. I stvarno to sam naučio i to mi je jedan od prvih, ono, kako bih rekao, dobrih stvari koje mi se desu u korporaciji, da te stvarno naučiš sebe kada kažeš, kad treba da jednostavno ćutiš, kad to treba da kažeš da ima mnogo veću težinu nego, da ne bude ono što na um, to na drum. Kako sam se realno ponašao prije godinu i po dana. Što ovaj sam ovaj skapirao da ako hoću da ostanem tu, da jednostavno ne, to ne ide, ne ide baš tako. I Philip Morris je lansirao svoj proizvod, sada već mnogim ljudima poznat IQOS, ja sam bio u tom timu, tada sam radio mnogo stvari, a najmanje sam radio ono što znam, da kažemo digital, kako ga zovu digitalni marketing, nego sredio potpuno druge stvari, to mi je dodatno pomoglo da negde raširim svoje znanje. Mislim da je najveće ograničenje ljudi koji ulaze u digitalni marketing s jedne strane što možda dovoljno ne upoznaju marketing, a marketing je postao pre digitalnog marketinga, i generalno što se dovoljno ne udube u posao ili ti u biznis ili šta god zašto treba da rade ili da pokuše da naprede taj posao. Meni je to stvarno pomoglo i, znaš, kad uđeš malo i u konkurenciju, i u pricing, i u neki produkt portfolio i ponašanja korisnika, shvatiš da digital je jedan deo, ono što sad ljudi zovu consumer journey, consumer experience, šta god, shvatiš da je to mnogo šira tema. I stvarno smo radili na dosta stvari. Tradicionalna kompanija kao što je Philip Morris, kada prelazi u transformaciju, ti si prodavao klasično proizvode, onda sad treba da prodeš elektronski uređaj da ima neka garancija, da ima neki koristički servis, da imaš neki CRM sa nekim kampanjama, pa kao kada ga kontaktiraš, ili trećeg ili petog dana, pa šta da mu kažem desetog, pa šta ako mi on se odjavi iz baze 15. Mislim, zilion stvari. I meni je to sve bilo jako zanimljivo. Ja sam tu dosta učio i jednostavno sam se otvorio ka svemu tome. I ono što po meni je najbolja stvar kod korporacije, što mnogi ljudi mislim da ne shvataju, što imaš pristup jako velikoj količini znanja. I jako je, posebno kad radiš u globalnim kompanijama, jer faktički ako si iole motivisan, ti ćeš kontaktirati neko drugo tržište i reći, e, čao ljudi, a kako vi ovo radite? Znaš, čao ljudi, a kako vi ovo radite? I
posle naravno ide da izvučeš najbolji iz svega. To je to ono što kažu, ovaj, nije preduzetnik u korporaciji, nego osoba koja ima preduzetnički stav. Da, to ti, pa da, mislim, to je neki ono preduslov, znaš da ti, ako ti neko nešto da, ti ne uzmeš to zdravo za gotovo i uradiš ga. Mislim, dešava se vrlo često da to bude dobro, naravno, ali mislim da je, da je to meni bio prvi neki znak da kao sad sam ovde, imam ogromnu količinu znanja oko sebe, imam neke ljude na drugim tržištima koji mnogo više znaju od sebe. Znači, osoba koja je tad radila digital marketing u Ukrajini je svakako mnogo više znala od mene, zašto su mnogo stvari više radili. Ili osoba u Rusiji koja je tržište ono samo po sebi naprednije od Srbije. Tako da ono, bukvalno ja sam čak insistirao nekad odem na ta tržišta, odeš tamo i samo ćutiš i gledaš. Bukvalno, ništa upijaš. Ne pitaš. Da, ne. Samo upijaš i ono, zapisuješ sve šta oni rade. Naravno da ti odmah znaš u startu da mnoge stvari ne možeš da radiš u Srbiji. Ali to te ne sprečava da ti ono, znaš šta se dešava i da mapiraš ih, mapiraš ih u glavi, svjestan si njih i onda će ih možda kasnije promeniti za koju godinu. I mnoge stvari sada dolaze, znaš, da. Uključujući ono, sad dosta ljudi priča o e-commerce, infrastrukturi, da ono e-commerce nije samo sajt, nego da je sve ono što je iza. Ja se potpuno slažem, ja sam to vidio u Rusiji, u Moskvi, da kad upališ auto, faktički moraš da popiješ dve tablete za smirenje, jer jednostavno znaš koji god dan da kreneš u Moskvi je pakao, a onda tek treba da radiš kao e-commerce i dosta u tom gradu. Tek sam tad vidio da zapravo nije e-commerce to što mi pričamo, jer sam ja bio vrlo fokusiran na front i na to, a onda kad odeš tamo skapiraš da kao front, ok, ispeglat ćemo, radit ćemo, ali šta ćemo sa ovim naš. Tako da mislim da to je jedna od osnovnih prednosti i najveća prednost kad radiš u tim većim sistemima. Da. Koliko ti je to neko iskustvo bilo značajno kasnije kada si se zapravo vratio opet negde ponovo u preduzetničke vode, osnovao Bytebell, o kojem ćemo svakako i da pričamo, ali koliko ti je ta širina, taj scope zapravo svih nekih stvari koje trebaju da se radi kada lansiraš jedan novi proizvod, kada zapravo lansiraš jedan potpuno novi venture, koliko ti je to iskustvo bilo značajno dalje za profesionalni razvoj? Definitivno mnogo, znaš, ja po prirodi volim da stvaram stvari, samim tim što sam krenuo da pišem, znaš, od jednog običnog belog papira napišeš što, mislim, to na kraju dana može da bude đubri da niko ne pročita, ali okej, nešto si uradio, tako, to više nije beli papir nego si nešto napisao. Volao sam da sklapam Lego kockice, volao sam da radim neke stvari, da iz ničega napraviš nešto. A je sad to na malo većem nivou od sklapanja Lego kockice i pisanja tekstova je kad uđeš negde gde ima novca, znači firma dobro radi, treba da se lansira jedan bitan proizvod i ti sad to trebaš da uradiš na pravi najbolji način. Znači nema mnogo, kako bih rekao, opravdanja. Kao nisam mogu da uradim nešto, ne, mogo si, znači imao si sistem, imao si infrastrukturu, imao si proizvod, tu je sve, naravno uvek možeš se žališ na neke od tih stvari, ali nažalost dobiješ sve i kažeš, to jest ne nažalost, to je dobra stvar, dobiješ sve, ali na tebi da poslažeš te kockice i to im, ono, bio je stvarno dobar tim i tu mi je dosta značilo, svi smo bili jaki individue, tad sam prvi put radio sa 6-7 ljudi koji su svojim poslovima jako dobri, svi smo bili iz različitih miljeja i posao i tu sam dosta on ukinuo sa svoje, to mislim, totalno kod sebe, to je dobra stvar. Čak sam i pričao s dosta ljudi kako da se ophodim, ja su razgovori nekad bili jako teški, svako brani svoje mišljenje i to je ono prva stvar koju naučiš. S druge strane, naučiš zapravo da to što ti radiš je samo jedan toliko mali deo kompletnog biznisa, da, znaš, ne možeš toliko da veličaš svoj posao kada znaš da postoji još neki ljudi koji rade, možda čak u nekim trenucima mnogo bitnije poslove od tebe. I da, svakako, onda, znaš, kad to naučiš, svakako, zbog te moje prirode da stvaram nešto, mi je uvijek bilo u glavi da treba da stvorim nešto svoje. I mnogo mi je bilo značajno da u firmi kao što je korporacija ipak radiš na nekom projektu gde iz ničega trebaš da napraviš nešto. Naravno, imaš financije, a onda kad odeš možda u startup svet, sve to isto, samo nemaš sredstva, ne stoji niko iza tebe i tako dalje, ali to je opet neka... To je naprimjer interesantno, znaš, kao mnogi ljudi kažu, ja imam ideju od milion dolara, ali samo kad bih imao milion dolara. I onda kao neko ti da milion dolara i kao shvatiš, pa kao ovo nije baš tako jednostavno ovo napraviti. Bytebell, predstavili smo startup 2-3 puta, mislim, već na netokraciji i kao jako mi je drago što smo negde imali priliku da to uradimo. Inače, opet negde interesantno je da se kroz čitavu karijeru krećeš u sklopu te neke food industrije, bilo da pišeš o klopi, bilo da se baviš, da kažem, servisima koji negde zapravo olakšavaju isporuku te iste klope
u nekom digitalnom sistemu. A kako ste ti i tvoji osnivači došli na ideju da pokrenete jedan food startup, to je food tech startup? I hajde, može malo za naše slušalce ili gledalce koji se do sada nisu upoznali sa Bytebillom, ali su možda koristili vašu tehnologiju. A čime se startup bavi i kako ste uopšte došli na ideju da osnovete? Pa da, generalno i u tom trenutku kad dok sam bio u korporaciji, ja sam sve vreme, i to su ljudi kod mene kad sam radio u Philip Morrisu znali, ja sam sve vreme radio nešto privatno i nešto. Ja sam tako i došao u korporaciju, jednostavno bio sam potpuno otvoren, transparentan i tako dalje. I jednostavno takav sam tip, to apsolutno nije metalo moj posao u Philip Morrisu, ja sam sve vreme radio na nekim stvarima. I mi smo pre nekih možda dve ili tri godine lansirali to što se zove danas, mogu da ga kažem virtual food brand, neko bi rekao cloud kitchen, ali ono prostim rečnikom rečeno, lansirali smo hranu koja može isključivo se poruči putem dostave. Znači vi ste lansirali restoran, tj. Otvorili ste restoran u koji ne može se sedne. Tako je, koji ne može se sedne, što je bilo dosta sulu do tog februara 2020. godine, ali to mi mnogo ljudi pita jeste znali, ja kažem nismo znali, 6. marta je zabeležen prvi zvanični slučaj COVID-a u Srbiji i moji drugari su meni prišli i rekli, brate, da li je moguće da si znao za ovo, rekao, ljudi, nisam stvarno, da li izgleda čovjek sa cegaka koji tu bleje u kraju, treba da zna šta se dešava na svetu, naravno ne, i to je nama dosta dobro krenulo. Ali mi to nismo napravili da bi sad kao se obogatili od deliverija i hrane, nego jesmo sve vreme razvijali softver koji treba da pomogne restoranima u dostavi. Jesmo mi pre toga nekih 2-3 godine razvijali za jedna dva velika klijente, dva velika lanca, nešto se zove sistem za direktno poručiranje, ili što bi današnji ljudi, koji moje kolege, rekli D2C ili ti direct to consumer. Mi smo tato radili za restoranske lance, znači gde restoran razvije svoj neki sistem, gde radi direktan delivery, ti ne ideš na bilo gde, tad nisu ni postojale platforme, ali su ljudi želeli da poruče. Neki lanci nisu teli da ih zovu na telefon, naravno, i onda su zapravo teli da to negde digitalizuju, ako tako mogu da kažem. Aplikacije, poručivanje, slično, da. Jest. E sad, mi kad smo tu radili, mi smo videli dosta, jer ti kao korisnik kad poručuješ hranu, ti samo vidiš kad ti hrana stigne, što je potpuno fajn i potpuno okej, i naravno tu gledaš da li je došlo to što si poručio, da li je to sve kako treba, ako si rekao da ti nestave krastavac u buri, da li to krastavaca stvarno nema. Ja sam jednom prilikom i nas trojica smo gledali kako se to radi u kuhinji, videli smo se dosta stvari rade manuel. Što je nama u principu bilo s jedne strane razumljivo. Koje su to stvari, moramo gledati? Pa evo naš, recimo danas ti kad poručiš hranu, ti si Marko Mudrinić, sediš u svojoj kući i poručiš recimo, ne znam, burgere iz nekog poznatog burger lanca, i kada poručina dođe na Volt ili Glovo i na te uređaje koje se nalaze u restoranu, svaki restoran će gledati tu porudžbinu na jednom od tih uređaja. Zapravo imaju to, ti na primjer, evo, imaš tri sistema dostave, imaš tri odvojena tableta. Tako je, ti imaš tri neka uređaja i onda ti gledaš taj tablet i onda sa druge strane kreneš da prikucavaš račun tu porudžbinu. To stvar dodatno kreće da se komplikuje kada, a to ljudi sve više i više vole, da krenu da kastomizuju. Neko kastomizuje zbog alergija i zbog određe stvari koje ne može da jede, neko jednostavno je malo... Da, ne voli da jede povrće. Tako je, da, neko je jednostavno naporan, tipa iseckajte mi sitno, iseckajte ovo, radite ovo. Zaista ima i takvih. Apsolutno, veruj mi, nećeš verovati kakve sve napomene dolaze. Mislim da mnogi ljudi koji se bavaju tim poslom znaju o čemu se radi, i ti sad to sredaš sve ručno da prekucaš, i ta poruka, pošto su se i restorane umeđu vremenu digitalizovali, više nema ono dranja preko kase, nego ta poruka ide direktno na neki displej u kuhinju. Ako ta osoba pogrešno prekuca to, onda možda zamisli šta može kuhinja da spremi. Ono što dodatno komplikuje celu situaciju, tebi dođe taj burger sa krastavcem, ti si rekao da nećeš krastavac, ti naravno možeš da skineš taj krastavac i da ga pojedeš, ali jednostavno korisnici zbog svega su naravno uvek u varijanti vrati mi novac, ovo nije u redu, ili ako ti mnogo bitak koristi, ti mu pošalješ ponovo, i to je opet neki dodati trošak za restoran. Mi smo to negde digitalizovali manje više, to je automatizovali na način da kad neko pritisne na tabletu, ide direktno na kasu i nema više tog ručnog prekucavanja. Dodatno je taj problem što, pričali smo o tome ti i ja, danas je jako teško naći ljude generalno za posao, u smislu naći kvalitete ljude, a to je poseban problem u ugostiteljstvu. Jednostavno nema ljudi.
U IT-u je to malo drugačiji problem. Ima ljudi, ali ih je problem platiti, a ovdje isti problem, samo drugi ugao problema, nema ljudi. Znači, jednostavno, nema ko da radi. I onda ta ušteda vremena isto bitna restoranima. Tako da to je neki bio naš prvi korak, rekao si nekoliko tablete, mi to pokušavamo sad sve da sumiramo na jedan uređaj i pravimo još neke funkcionalnosti, jer smo u međuvremenu u radu sa restoranima, u radu na svom brendu takođe, vidjeli dodatne probleme koji se dešavaju. Zato smo mi i napravili taj jedan razlog zašto napravi naš brend hrane, da jako je teško da praviš neko rešenje ako nisi u tom biznisu. Mislim, moguće je, ali je naravno teže. Nama je to super zato što smo konstantno u tome i iskreno da budem, sve nove stvari testiramo. Moram odmah da te pitam, ali ovo je više da bi prosto čuli i tu priču ovde ispričanu, ali znači, pokrenuli ste brend koji se bavi meksičkom klopom, koji zapravo je meksički restoran, ali samo bez ovog dela da sedneš u restoran i da klopiš. Yes. Odluka da pokrenete meksičku klopu nije došla samo zato što se nenormalni fanovi meksičke klope, već je ona bila, da kažem, negde proračunata. Sa strane da u tom trenutku nije bilo toliko, da kažem, ono, Mexican brendova u Beogradu, u Srbiji, kasnije ste još jedan brend pokrenuli, a opet, to se sve negde svodi na kao, ima si dosta iskustva iz ono, korporacije, yes, iz tog digitala, yes, gde si kao umeo da čitaš podatke, umeo da čitaš te neke inpute, da, i da na osnovu tih inputa dođeš do nečega što je tvoj proizvod. Apsolutno, dobro pitanje, generalno, mi smo zapravo prvo lansirali havajske salate, takozvani poke, i to smo lansirali zato što smo krenuli da pričamo s ljudima. Jedna stvari koje sam naučio, i posle te naravno uči u startup svetu, ali to sam naučio u korporaciji, jako bi to da pričaš sa korisnicima, ali da znaš i kako da pričaš. Znači, ja sam čitao tu knjigu Mamin test, koja je kao neki defaultna knjiga koju treba da pročitaš, vrlo kratka, ali jako dobra, da ono, nikad ne treba pitaš svoju mamu za mišljenje, nego treba pričaš s ljudima koje ne znaš, koji su tvoja ciljna grupa i koji apsolutno nemaju opterećenja da ti kažu da je tvoj proizvod bez veze. Jednostavno, kao, brate, ovo ne valja. A zašto ne? Pa ne valja zbog toga, toga i toga. To je najvrednija informacija koju možeš da dobiješ. Mi smo ustanovili da tržište hrane je dosta jednolično u Beogradu, nema neke velike diverzifikacije. Pizza, pljeskavica, burgeri. Tako je, ako pogledaš u poslednje 2-3 godine, jako velika ekspanzija inostranih brendova. Ja sam bio na jednom webinaru gde sam čuo jednu devojku koja je rekla da za vreme korone psihički ljudi, pošto nisu mogli da putuju, jedini način da dolaze, jedan način da dolaze u dodir s drugim zemljama je bio i naručivanje internacionalne kuhinje. I to ti je ta posljedica koju ti ne vidiš i ne razumeš, ali te tera da radiš određenje. Da, Beograd je, mislim, ovo je sad malo digresija, ali Beograd je baš slabašan kad je u pitanju neka internacionalna kuhinja. Ili ja možda samo nisam toliko upućen, ali ajde, evo, govorimo sad nije, o delivery. Sad nije, neću da branim da. Food scenu u Beogradu, ali stvarno mislim da je dobra. Da, fali kuhinje, ako si vegan, verovatno i dalje imaš problem da baš nađeš restorane, ali sad ima restoran. I ti restorani, veruj mi, jako dobro rade, jako su dobro popunjeni. Mislim da je bolja situacija nego što je bila pre 4-5 godina i to je nešto što pričam na početku razloga, stvarno se tržište raširalo i drago mi je da dolazi do, da taj dobar deo globalizacije dolazi i kod nas, i zato smo mi na kraju odlučili havajske salate da naručimo. U priči smo videli da će nas poručivati žene, jednostavno, i to se na kraju ispostavilo kao tačna stvar. Žene po prirode stvari vole da eksperimentiš, vole da probaju nove stvari, nisu rezervisane za jednu. Opet lighty klopa nije... Tako je, tako je. Nije kalorična, pretjerano, da. Razumeju koncept, razumeju da ono, van sezonski sastojci ne mogu da budu jeftini, da to mora da bude malo ipak skuplje, zato što, znaš, ne možeš nar da bereš u Čačku, jednostavno, kao što možeš šljive, ali definitivno mislim da nam ti razgovori sa ljudima dosta pomogli. Tako je bilo i kad smo radili Bajdel, pričali smo sa ugostiteljima i negde skapiraš koji su njihovi problemi, nikad ih ne pitaš, ti ovo problem, jer će ti on reći da jeste, nego u nekom neformalnom razgovoru skapiraš šta njega muči, tako da eto, onda smo posle California Mexican, kao što si rekao, videli smo da generalno burritos i kao koncept ima ga u Beogradu, ali ne možda u toj meri, a mi smo opet jer napravili taj neki mali twist sa Kalifornijom i Meksikom, tako da, znaš, ono, to je sve ide, to je nama dosta značilo u smislu da provežemo i mi istraživanje tržišta, priču sa korisnicima, lansiranje proizvoda, opet, znaš, ti mi lansirali prvi put, lansirali food brand, nemaš pojma ništa o tome. Mislim, daću ti jedan primjer, ono, lansirali smo food brand, nismo imali pića, mislim, znaš, kako bi ti rekao, ono, toko goda je došlo da bi bio profil, rekao bi nam ljudi, ovo je baš, ono, znaš, kao, lansirali ste sajt, ne znam, niste ga indesirali na Google,
kao kako nam se to desilo. Ne? Ali ovaj, onda naš, tako u nekim pričama skapiraš da, ovaj, da te stvari se uči, da je to potpuno normalno i svaki problem koji može brzo se reši nije, nije problem ako se opet naravno uoči na vreme. Na vreme, da. E sad, što se tiče Byte Bella, ovaj, ostavićemo negde svakog i u opisu ovog videa, ali i u audio failu ovaj, link do našeg poslednjeg ovaj, članka. Mislim da smo radili, ako se naravno, jesmo, da. I svakako veću priču predstavljamo. Hvala vama na javljanju i na ekskluzivi. Možda popričamo malo i o tome ko su klijenti na kojim tržištima trenutno poslujete. Vi ste primili ovu investiciju od IST Hub-a. Možda da vas negde ono malo i update još po pitanju toga ono, da li zapošljavate, da li imate neke nove pozicije koji su neki ono, naredni planovi za Byte Bell. Da, mi smo ono stvarno mlada firma i sad da ne pričamo da smo firma, startup, jednostavno kratko postojimo. Mislim, zvanično neki godini i po dana, jer realno komercijalizacija proizvode krenula pre nekih desetak meseci. Trenutno ovaj, smo mi najaktivniji, naravno, ovaj, na svom tržištu, to je ovaj, Srbija koja je po prirodi stvari jedno od jačih tržišta u ovom regionu što se tiče naše branše. Krećemo sada Bosnu, dobili smo neke prve klijente, Crna Gora ovaj, takođe i plan nam je stvarno da ovaj, u nekom narednom periodu, kako bude bila i dinamika investicija, to će uslovljeno je jedno sa drugim, mi ćemo se širiti na druga tržišta. Definitivno da, ovaj, dobili smo tu prvu investiciju IST Hub-a koja nam je mnogo značila, tad iskreno ovaj, nismo imali nešto mnogo da pokažemo, imali smo nešto, ali ovaj, stvarno IST Hub negde prepoznao, mislim u toj fazi kada vam neko daje novac, mislim da se pre svega prepozna tim, manje ono što radiš, jer nema tu mnogo, mislim nema tu mnogo mesa, i nakon toga smo aplicirali za grant inovacionog fonda, to je opet, su nas edukovali u IST Hub-u, to je neka dobra stvar da ne dobiješ samo neki novac, nego dobiješ i ono što se zove neki ono mentorship i neke informacije gde možeš da apliciraš za novac, što stvarno ima mesta i mislim da je to dobra stvar, posebno za tehnološke startupe. I nakon toga, eto sad, ne mogu još da kažem, ali ovaj, smo u fazi zatvaranja seed investicije, koje će nam naravno omogućiti širenje na neka druga tržišta, ovaj, ali to ne znači i dalje imamo mnogo posla u Srbiji, iskreno, ja sam radio u Philip Morrisu, to jeste tradicionalno tržište, veruj mi, ugostiteljstvo je možda čak i još tradicionalnije, i verujem da neki deo i treba da ostanu tradicionalni, ovo što si rekao, ovaj, da sklopimo dilu u kafanu, tako je, tako je, i to je nešto zbog čega ja volim objekte, volim Beograd zbog tih stvari, ali definitivno neke stvari mogu da se unaprede i da to najviše pomogne pre svega ugostiteljima. Mi kad smo pravili taj softver, ti da bi prodao softver neki, jednostavno prva i prvoshodna stvar ugostitelj mora skapira da meni ovo treba. Jer to nisu veliki sistemi kao korporacije koji će možda nekad platiti nešto što im ne treba. Ovaj, za razliku od manjih sistema koji vrlo su izbirljivi kada biraju svoj proizvod i ako to uspeš njima da prodaš i oni skapiraju da im treba, onda znaš da si na nekom pravom putu. Tako da do sada stvarno super, mi radimo stvarno sa velikim lancima, poverenje su nam ukazali naravno prvo veliki jer su oni negde, možda ajde da kažemo ti early adopteri, kako se to kaže na lepom engleskom jeziku, a na našem neki prvi ljudi koji prepoznaju te neke stvari i osjećaju te probleme. I tako, širimo se, mislim da za sada to ide dobro, mi bi naravno uvijek hteli da ide brže, najbrže moguće, ovaj, ali dobro. Eto, ovaj, ono što nas očekuje naravno periodu jeste sigurno zapošljavanje, što je opet jedan, koja je lepa stvar, to je koji je jedan od velikih izazova s kojim se mi ovaj, suočavamo kao mala firma i kao firma koja možda ne može da ponudi u tom nekom finansijskom smislu ovaj, ljudima, ali mi smo do sad hajerovali dobro, moram da priznam, I to je najbitnije, zato što ti neki prvi ljudi koje smo doveli, nas svega sad ima šest, ovaj, od toga pola co-foundera, ovaj, tako da znaš, te ljude koje prve dovodiš stvarno ne možeš da pogrešiš, to jest ne smiješ da pogrešiš i mislim da smo to sad stvarno jako dobro uradili. Čestitke, a onda mogu samo da očekujem da ćemo vesti o novoj investiciji, nego objaviti na netokraciji. Jeste, definitivno mi očekujemo u narednim nedeljama da to bude ovaj, i ozvanično. Znaš koja je adresa, tako da očekujem da nam se javiš. Absolutno. Dao si mi negde možda i uvod u ovo što ćete odmah posle ovog dela pitati, obzirom da se često toko nekada dopisujemo o nekim aktuelnim i da ne kažem akutnim problemima ovaj, domaće scene, bilo da je u pitanju digitalna scena ili da je u pitanju generalno IT scena.
Imamo i neke, da kažemo, razgovore koji su možda, koji malo nisu, ovako da kažem, za kameru, u smislu ono otvorenijeg komentarisanja dešavanja. Da. Ali spomenuo si da je danas izuzetno, izuzetno teško regrutovati ljude. Mislim, opet, radiš i u digitalu, radiš i u IT-u, negde si na preseku svih tih industrija i svi se suočavaju sa problemom manjka kadra. Vidimo sada i taj neki novi trend koji se dešava u svetu, gde velike IT kompanije polako usporavaju svoje planove za regrutovanje, ali vidimo da se isto to ne dešava u Srbiji na ovim nekim lokalnim tržištima, jer je radna snaga i opet daleko priuštivija nego što je to na zapadu. I onda kao, znaš, kao sve neke velike kompanije polako ili su došle ovde ili polako dolaze ili imaju sada i ubrzane planove da dođu ovde. Kako ti generalno gledaš na tu stvar? Mislim, naša scena se unutar 5 godina razvila do mene da niko ne može da je prepozna. Just. I da, znaš, ono kao, nije više ni toliko lako imati startup u Srbiji kao što je bilo pre jedno 5 godina. Pa znaš, mislim, vidi, da se razumemo, ja mislim da nikad nije lako. Nikad nije lako, ali je danas teže. Jest, nikad nije lako praviti. Ma mislim, vidi, pričam s drugarom pre neki dan, hoće da pravi neki fast food kod mene u kraju, mislim, nije ni to lako. Znaš, sad više nije problem da ono otvoriš kao lokal, nego prvo nađeš ko će da radi. I stvarno mislim da svako ko se bavi privatnim poslom je jako, jako, jako teško. Pazi, 2008. kad sam ja završio faks, ja znam da se da je imao sam, sećam se intervju, to je testiranje za jednu praksu u nevelikoj domaćoj srpskoj firmi ovde i bilo je 2000 ljudi na tom testiranju, mislim da je čak možda bilo i više. Tad je bilo bukvalno mnogo ljudi koji su tražili posao i malo posla. Krenula je ekonomska kriza i mislim da su tad kompanije bile dosta ušuškane u smislu da su, mogu slobodno tako da kažem, lako dolazile do kadra, i ako nisu lako dolazili, imali su obilje izbora, mogu su možda nekad malo da se ponašaju i ne baš kako treba. Sad mislim da je situacija potpuno drugačija. Kad se ja završao fakultet, ti si uvijek imao 3, 4, 5 kompanija gde želiš da radiš. Danas mislim da mlađi ljudi jednostavno mu je manje više, neću da kažem nebitno, ali ne razmišlja o tome, već gleda koja kompanija može da mu da uslove, gde može da uči i tako dalje. Kod nas je pre bilo, ono, znaš, imao si par kompanija, ono, wanna be there, ali mislim da je danas to potpuno drugačije. Šta to znači? To znači da danas stvarno je jako teško doći pre svega do kvalitetnog kadra, i to što je nebitno da li je neko junior, midior, senior, jednostavno jako je teško doći do ljudi. Različite industrije imaju isti problem, ali i ne isti problem. U smislu, ako opet se vraćam na ugostiteljstvo i na food, ljudi tamo imaju problem sa kadrovima. Kada vlasti kaže imam problem sa kadrom, on uopšte ne može da nađe ljude. A s druge strane, kada u IT firmi kaže ili startupu, meni treba developer, developera možda i ima, ali recimo nama iz ugla startupa je jako teško da ih platimo. To je vrlo jednostavna stvar. Postavljeni su neki standardi jako visoki i meni je drago da možda više i developeri se ne smatraju toliko jeftini u Srbiji kao što su bili pre 7-80 godine. Stvarno mislim da, što bi rekao moj otac, ako će neko toliko da te plati, toliko i vrediš. Uopšte nebitno šta drugi. Tržište je to koje tako je, tržište je tako regulisalo i tržište je tako rekao, posebno ako to radi 10, 15, 20, 30 kompanija, a se onda postavlja pitanje kako male kompanije i kako mali startupi da dođu do jako kvalitetnih ljudi. Problem počinje malo više da biva problem kada znaš da u velikim sistemima ti možeš da pogrešiš sa hiringom. U smislu, kada imaš sistem od 100-200 ljudi, kada dođe čovjek koji možda ne odgovara kulturološki ili profesionalno, ti negde to možeš da izdržiš. Sistem to istrpi, posebno dobri sistem. Kada imaš startup koji ima 3-4 ljudi, mislim da je to naš jako teško izdržati. Nemaš, drugim rečima, drugu priliku. I onda je nama jako bitno da zaposlimo tog nekog. Da bi zaposlili tog nekog, ja ne mogu da ponudi te finansijske uslove koje ti ljudi mogu da dobiju u drugim firmama, i onda je na kraju se svodi na startupima i na co-founderima, na ljudima koji imaju svoje biznise, da objasne tom nekom zašto bi trebao da dođe u firmu, a uvek se objašnjava na nekoliko nivoa. To je, imamo super proizvod koji potencijalno može za 3, 4, 5, 6 godina da eskalira u nešto zaista sjajno. Davanje share-a u firmi, i volio bi da i co-founder i ljudi koji su programeri, developeri, se malo više edukuju o tome šta to znači. Ni mi koji imamo startup, iskreno ti kažem, ne znamo puno o tome, ni kako to da završiš papirološki, ni sve ostalo, ali jednostavno to su neki načini kako da privoliš nekog, i da onda taj neko bukvalno kaže sebi, ok, ja mogu da radim za x eura ovde,
ali ću spustiti svoje kriterijume i taj nivo i preći ću da radim za ovaj startup. Naravno, postoje startupi koji jako dobro plaćaju, ali pričamo o vrlo malom broju startupa koji su dobili milionske investicije, jel tako? Ove, i to je potpuno normalno kada dobiješ 3, 4, 5, 10, 15, 20 miliona, potpuno je normalno da možeš da izađeš u susret ostalim kompanijama, ali imaš veliki broj malih startup i biznisa koji nemaju tu privilegiju. Da. I zapravo naš kao sve više stranih startupa koji dobijaju te cifre, pa onda dolaze da rekrutuju ovde, a mi, pitanje je gde mi možemo da idemo, naše tržište developera je sve manje i manje. Jeste, da, vidi, desila se jedna stvar, ne smemo da podcenimo spoljašnje faktore, nažalost krenuo ovaj rat u Ukrajini, Ukrajina je jedna od zemlja koja sa najvećim brojem developera i programera u Evropi i poznata mnogo više od Srbije kao outsource. Zemlja i shodno ovoj situaciji verujem da se taj pritisak na nalaženje novih developera još više povećao. Verovatno mnogi ljudi iz Ukrajine ne mogu sada da rade svoj posao koji su radili pre toga. Tako da s te strane mislim da nije samo i unutrašnja stvar, nego i spoljašnja stvar, ono što se dešava oko nas. Takođe vidimo da dosta kompanija iz regiona ima uspešne priče, jako velike priče. Evo, pričali smo danas o kompaniji iz Rumunije koja je bukvalno, mislim da ne znam, vredi možda ko sve kompanije iz ovog regiona. Što meni su to stvarno sjajne stvari. Ja mnogo volim kada čujem da u regionu određena kompanija, evo vidio sam da je Robin akvizirao jednu kompaniju, vi ste preneli. Pazi, ja sad radim za korporaciju. Da. Sad radim za korporaciju koja ima ono status jednoroga, pa moram i njih da spomenem. Da, apsolutno. Ali je fascinantno da, mislim, baš sam naravno bio na nekom webinaru, obzirom da je InfoBip Shift, moramo ono shameless plug sada da ubacimo ovde InfoBip Shift, jedna od najvećih developerskih konferencija koja se održava u Zadru ove godine, koje organizuje InfoBip, firma koja je te kupila Netokraciju. Imamo neke planove za afričko tržište, ali kao, znaš, kao, okej, znaš, svi kukuju, nema ovde developera. U Nigeriji je neverovatan boom sa strane developera, znaš, to kao, nije isključivo da će velike firme i tamo da outsourcuju svoj talent, ali... Apsolutno. A ne, šta sam teo da kažem, sad izvini, skačem ja s teme na temu, ali ko Hrvatska, jako mala zemlja u jugoistočnoj Evropi koja ima dva jednoroga. Da, apsolutno, mislim, ono... Ako ti to nije against all odds, ne znam šta je. Jeste, definitivno više to možda nije izuzetak, svi su pričali o Estoniji kao zemlji koja, i ja sam dugo razmišljao, bio sam u Estoniji i mnogo mi je drago što sam otišao tamo, imao sam priliku za to kratko vreme da razumem kako oni rade, i onda razumeš da to nije startup, to je od osnovne škole, kao bukvalno... Aj, znaš, čeka se, još sećam sad kad si spomenuo Estoniju, znaš, godinama, ok, radit će ovaj posao, izveštavajući u srpskoj IT sceni, godinama smo se svi pitali, i to je bilo bezbrojno novinarskih članaka, gde je naš Skype, gde je naš jednorog, i kao shvatiš kao ljudi, jednorog se desi pa se desi, ali kao uspeh jedne zajednice leži u onim malim firmama, koji uspevaju da svoje proizvode pušuju. Reću ti ovo stvar, mi uvijek idemo od rezultata, što bi rekao naš košarkaš Nikola Jokić, mi nismo ljudi koji volimo košarku, mi volimo da pobeđujemo. I to ti ovo sad što si ti, kao gde su nam jednorozi, mislim, kao da je to kilo jabuka na pijaci, a nije baš tako. Definitivno, pričali smo o tome, moje mišljenje je da stvarno od malih i srednjih firmi, i to su nas učili bukvalno... A vidi, tako ti i svaka ekonomija. Apsolutno. Backbone svake ekonomije su mali porodični biznici. Apsolutno. I meni je mnogo drago kada posebno i velike kompanije i država, i, ajde, neću da kažem država, nego ću da kažem okruženje. Ajde tako da ga nazovem. Znači, da ne kažem, kad spomeneš državu, odmah se ljudi vezuju, možda ne, ali pričamo o okruženju kao takvom, i to okruženje može da se sastoji iz velikih kompanija, uspešnih, iz države kao takve, iz privatnih investitora, nebitna je stvar na kraju dana, bitno je da se pomogne malim i srednjim preduzećima, koje jednostavno ja već pričam, ja mislim, pričam to već poslednjih 10-15 godina, da radi u korporaciji, to meni potpuno nejasno koliko se ljudi muče u tim malim i srednjim biznisima, i ono što je najvažnija stvar, čak i biznisi koji dobro rade, ti vidiš da je njima jako, jako teško da održe taj nivo. I stvarno očekujem u nekom narednom periodu, ima mnogo inicijativa stvarno, ja to stvarno podržavam. Očekujem da ne radimo nekako u nekim odvojenim kolosecima, nego da za ovo malo tržište mislim da treba da ipak ima veća sinergija između svih tih inicijativa i kompanija koje pokušavaju to da rade.
Ja stvarno vjerujem da Srbija ne može da bude, da imamo jednoroga za ono 6 mjeseci, godinu dana, ali uopšte nije bitan taj jednorog koliko je bitno da imamo tih, svih tih dobrih, malih i srednjih firmi, jer ono utakmicu ne dobija samo ovaj, dobar igrač jedan ili Jokić. Dobija i ostatak tima. Tako je, nego dobija i ostatak tima i na kraju i trener. Ovaj, tako da Mislim da je to jako, jako bitna stvar. Ja bih volio da se to nekako ima više sinergije, da vidim veću angažovanost na tom nekom, neću kažem centralizovan nivou, ali ono da ima stvarno veća sinergija, mnogo je bolje nego što je bilo ranije, to si lepo rekao, apsolutno se slažem s tobom, mislim da nekim stvarima danas startupi možda mogu lakše da dođu do novca, mogu lakše da dođu do finansija, opet imaš druge probleme, hiring je sada teži, to je zapošljavanje u odnosu 5-6 godina, ali znaš, ne može sve da bude sjajno i niko ne očekuje da bude sjajno, ali mislim da treba da dođe veća pomoć. Razumevanje jeste tu, ali mislim da ono treba da bude brže sve, znaš, mislim da smo i dalje spori u mnogim, ovaj, u mnogim stvarima, ali definitivno se vidi napredak, to mora da se prizna. To je jako lepo rečeno. Sve negde za kraj, prešli smo dosta toga, ali bih voleo i da te pitam, Byte Bell je svakako nešto što trenutno zauzima ono, gro tvojeg radnog vremena, nešto na čemu aktivno radiš, ali gde bi lično voleo da vidiš sebe za 5 godina u tom nekom profesionalnom smislu? Opet, istakao sam negde na početku da si i predavač ovaj, jednoj akademiji koja se negde bavi digitalnom marketingom, a da li vidiš sebe u toj ulozi više? Koje su neke stvari koje bi voleo da ostariš unutar tih nekih 5 godina? Da, vidi, generalno posle dve stvari ljudi koji me znaju malo bolje znaju za mene, jeste da ja volim da jedem ovaj, i volim da pričam. To su dve stvari koje su zasigurne kod mene. Ovaj, predavanje je došlo spontano, ja sam teo da ostanem asistent možda na fakultetu, bilo mi je zanimljivo, ali nisam bio realno dovoljno dobar, ja mislim pre svega student, da bi mogao da ostanem na nekoj od katedri. Ovaj, definitivno mi je predavanje, mogu slobodno da kažem, sad dobro ide, ovaj, u smislu ja sam negde bio ubeđen u sebe da ću ja to dobro raditi, ali i onda kad sam pričao sa ljudima, pošto ti uvek naravno povratna informacija ili ti je takozvani feedback bitan. Da, i učenje je veština. Jeste. Dobio sam informaciju da ja to dobro radim, jednostavno. Ovaj, ekstrovertan sam, mogu da se povežem sa ljudima, to neko moje znanje koje imam možda nije iskustvo veliko kao od nekih drugih ljudi, ali definitivno imam neka pragmatična znanja koje mogu da ovaj, prenesem. Ono što je po meni najbitnije, moje znanja su iskustvo dosta različite, se radi o različitim sistemima, znači danas imam startup, to i nije naša prva privatna firma, radio sam i u korporaciji, pa čak i u državnoj firmi. Ovaj, tako da definitivno imam tog iskustva koje naravno ja to iskustvo uvek prelagodim i razumem kontekst kada nekom treba da prebacim. Tako da definitivno vidim sebe možda u nekom trenutku kao predavača. Volio bih možda da se više posvetim možda nekim stvarima koje me ovaj, zanimaju od ranije, to je verovatno sigurno pisanje. Ovaj, ne razmišljam nikako i knjizi ili nešto slično, stvarno mislim da nisam dorastao tome, ali definitivno ovi pojedinačni tekstovi da ja iskažem sebe i da me onda ljudi zove i kažu ali si normalna, šta pišeš ovo i tako dalje, to mi je skroz okej. Ovaj, i hrana, mislim nekako i putovanja, to mi je ono, volio bih da više putujem, jer recimo dok sam radio u korporaciji sam stvarno dosta putovao i mislim da su mi putovanje jedno od najvećih stvari koje sam... To je itekako veliko iskustvo. Jeste, jer znaš kad sam bio u Estoniji baš ovaj, na toj nekoj konferenciji, stvarno za ti 3 dana sam ja tu sad kao naučio, pa sam ja kao mnogo pametniji, ali sam ja video neke stvari koje sam možda znao od ranije, vidio sam ih uživo i jednostavno vidio neke nove stvari kako jedna mala država funkcioniše na jedan dobar i lep način. Ono što sam negde ukapirao, posebno sad kad sam posebno sad s fokusom na Byte Bell, volim da stvara, mislim da Byte Bell može da poraste još više. Ono što mislim da može jeste da mi odemo i van nekih stvari koje sada radimo, naravno da se previše ne rasplinemo i nas nema mnogo, ali po meni najbitnija stvar da više vremena, i to sam počeo da radim od korone, posvećujem pre svega svoj deci, svoj porodici, to mi nekako ono, ovaj, tu sam se dosta pronašao, a u nekoj možda dalje budućnosti vidim sebe ono sa 50-55 godina u nekoj kafeteriji sa keceljom, kafica, kolači, to je to. Skromnih početaka do skromnih krajeva. Da, to mi je skroz okej, okay, negde mislim da mi to onako, sebe mogu tu da vidim, da mi dolaze ljudi, da ja s njima malo pričam i dalje ja radim neke svoje poslove i šta god, ali ono, mogu to da vidim sebe, to je već ono, znaš, 50-50, možda da, 60, ne znam. Da pokreneš podcast.
Znaš šta, bila je, da, bila je ideja za to još od ranije, ali ja tad nisam znao se to zvao podcast, mislim generalno, to je bilo još, ne znam, pre koliko, dosta ljudi mi je rekao kao treba da se snimam i tako dalje. Nemam pojma, znaš, nikad to nisam radio, trebao sam budem sportski komentator, ali nisam uspeo zbog mog R, ja sam na tom nekom testu dobio najgoru moguću italijansku ligu sa tri igrača koji imaju R i L spojeno u svom imenu i prezimenu i onda sam naravno failovo najstrašnije. Ali ko zna, vidi, apsolutno, ništa, neću reći ne. Priča iz kafeterije. Da, da. Željko, hvala ti puno što si hvala bio tebi. Moj današnji gost. Nastavljamo se, pratimo na Twitteru da komentarišemo sva aktualna dešavanja. Da. Dragi slušaoci i gledaoci, hvala što ste ostali sa nama do kraja. Još jedan mali podsetnik, Office Talks možete pratiti na YouTube-u. Kliknite na zvonce, preplatite se na naš YouTube kanal, a takođe Office Talks možete pratiti i na audio platformama kao što su Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Deezer i mnoge druge. A toliko od nas u ovoj epizodi, mi se vidimo naredni četvrtak. Ćao! Ćao, ćao! Hvala što ste ostali sa nama do kraja. Pogledajte koje smo to još epizode izdvojili za vas. Nalaze se ovde.